U minutima koji slede pažnju ćemo posvetiti srpskom filmu. Posle svetske premijere u Berlinu i prikazivanja na 41. festu, domaći film pod nazivom Ljubav dolazi kasnije će biti prikazan 3. aprila u Domu sindikata, a dan kasnije kreće naravno u redovnu bioskopsku distribuciju. Reditelj filma Hadži Aleksandar Đurović i glumica Milica Stefanović su naši gosti ovoga jutra. Dobro jutro i dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro, bolje. Teško ustati ovako rano vama glumcima? I rediteljima. Mi smo jedna od disciplinovanijih kategorija. Nova generacija nekako. Da, da, da. Aleksandre, recite mi, molim vas, da li možete da uporedite reakciju iz Berlina na film i reakciju sa našeg festa? S obzirom da u Berlinu nije bilo publike, to su bili uglavnom sve profesionalci, znači što producenti, što kritičari, što distributeri, sjajna je bila reakcija i, da kažem, posjećenost na toj projekciji, kao i na festu, mada, opet kažem, meni je uvijek značajan taj sud publike, tako da puna sala u dvorani kulturnog centra i u bioskopu Fontane, pošto sam ako krišom išao da gledam i tu projekciju, su mi onako govorile dosta o toj znatiželjnosti za mojim filmom. Dobro, i verovatno u uspešnosti filma. Verujem da će biti veoma uspešan sada kada krene u bioskop. U bioskop, tako. Interesantno je to što ste vi ovaj film uradili po svojim kratkim pričama koje ste pisali, je li tako? Da, pa film je nastao vrlo spontano. Ja sam imao neku ideju da uradim kratki film i onda sam uzeo jednu od tih svojih priča i hteo po njoj da uradim taj film. I onda sam rekao, dobro, zašto to bude kao ajde jedan kratki, mogu bi napraviti neki omnibus od tri, onda što to bude omnibus, zašto to ne bi bila faktički jedna priča ispreplitana, i tako je to nastao scenarij za ovaj film. Dosta toga, dakle, zanimljivog se nalazi u vašem filmu. Milica može nešto više da nam kaže o tome, kako sam naslov kaže, kako bi... Ljubav dolazi kasnije. Dolazi kasnije, da. Pa, ljubav ne dolazi ovim junacima u filmu, ali se one onako baš očajnički trude da nekako razreše te ljubavne odnose. Pratimo tri priče. U filmu, pored mene, glume Ljubinka Klarić, Aleksandar Đurica, Andrej Šepetkovski i Goran Jeftić. I, kako da kažem, ono što čini mi se najznačajnije kod ovog filma, što se on, sem nekih, kažem, ljubavnih odnosa koji jesu onakve kakve jesu u životu. Znači, nema stereotipa, nema žena koje su emotivnije i muškaraca koji su grublji ili ovakvi. Prosto su sve likove srećemo u jednom istom trenutku gde nekako pokušavaju da razreše, kako kažem, ključne probleme u njihovu životu. Ali svi su usamljeni, ali? Tako je. Svi su usamljeni, svi pokušavaju da to nekako... da reše i da situaciju postave drugačije, ali... Ne polazi za rukom. Ali ne polazi za rukom, da. Da, šta, ko je usamljeniji? Da li ženski ili muški likovi? Pa ne bih mogla to da odgovorim na to pitanje, jer nema takve podele. Neko se prosto više trudi da dođe do rešenja, neko manje, ali nema te podele. Kakav lik vi tumačite, Milica? Pa ja sam jedna mlada žena koja je u prvoj situaciji sa Andrejem srećom u situaciji gde ona je na svom poslu, ona radi kao prostitutka, a u drugoj situaciji ona je sa muškarcem kog voli i sa kojim pokušava da kaže i da dobije odgovor na tu situaciju. Znači, praktično, onako, zanimljivo je to što sam u ovom filmu imam te dve priče koje su vrlo, vrlo različite, onda je to bilo... Kao dve uloge. Kao dve uloge. Je bilo teško? Pa nije bilo teško, to sam i onda ne pomenula, mi smo film snimili stvarno za 7 dana, to je onako vrlo zanimljiv i značan podatak. Ali smo, jest, ali smo, mislim, snimanje izgledalo kao da smo u pozorištu, mislim, snimalo se dosta u kontinuitetu, imali smo probe pre snimanja, tako da... Bilo je u dahu. Interesantno je, malo pre ste pomenuli, Aleksandre, pre nego što su se kamere naravno uključile, da likovi nemaju imena. Da, pa likovi, ja nisam želeo da u ovom filmu postoji bilo kakva društvena, socijalna, politička konotacija, vremenska i tako dalje, jer taj film je baziran na čistoj emociji, može da se desi bilo kome i bilo gde na svetu. I zato nisam želeo da budu bilo kakve imena u filmu, niti da se o tim likovima bilo šta zna, osim što mi na osnovu njihovih dijaloga možemo da ocenimo neki njihov intelektualni i socijalni sloj. Hvala vam mnogo što ste bili gosti našeg jutarnjeg programa. Ja vam želim mnogo uspeha sa ovim filmom i lep provod na premijeri. Hvala puno. A mi gledamo trailer baš za ovaj film.
radiš večeras? Radim. I što mi zoveš? Otac mi je umro. Gde si? U hotelu. U našem hotelu. Volim te. Kaži mi. Ajde, kaži mi. Je li moguće da ti je to toliko teško? Ne propustite premijeru ovog fantastičnog filma, dakle, sreda, Dom sindikata, 20 časova.